Slušajte, drugari. Ide Muju ulicom, obesio nos, naleti na Hasu. Hasa onako sav srećan ga zagrlio, izljubio, čestitao mu rođendan. On onako sam nikakav. Kaže njemu, Haso, a bolan Mujo, brete, razvedri se, rođendan ti je, pa šta ti je? Pa šta ti je, ali ti čestitala Fata? Pa jeste, kaže, jest čestitala mi, žena mi je, nema šta. Pa dobro, jesi dobio poklon? Pa dobio sam. Dala mi, to je skupila mi je pidžamu i dala pičke. Pa šta hoćeš, bolan, pa to je super. A šta, brate, super, jedno i drugo mi je veliko.